Mnogo toga je stalo u prvih 100 godina obrazovanja prosvetnog kadra, koji nosi najveće breme odgovornosti za formiranje odnosa prema učenju i znanju kod najmlađih. Od temelja koje oni postave u velikoj meri zavisi koliko će generacije koje dolaze doprinositi razvoju zajednice i društva u celini. Nije tek tako, Dositej Obradović rekao, da su ništavni oni ljudi koji učiteljev rad smatraju za sitno. Obrazovanje je najmoćnije oružje koje čovjek može upotrebiti da promeni svet i zato mudri ljudi kažu da nada svake zemlje počiva na primerenom školovanju mladosti. Da bi oni koji prenose znanja mladima uspeli da u njima pobude radoznalost, kritično promišljanje i rešavanje problema sa kojima se susreću i oni se moraju neprekidno usavršavati, pratiti savremene tendencije i primenjivati ih u praksi. Prvi vek obrazovanja učitelja u našem gradu obavezuje da cilj podučavanja novih generacija prosvetnih radnika uvek bude da znanje prenesu na one na kojima svet ostaje, kako bi oni bili kadri da pomognu da planeta na kojoj živimo postane bolje mesto.